Sjednica Skupštine je planirana za 19. ovaj mesec, znači septembar, sa početkom u 10 časova, evo to sad i prvi put iznosim. Šta je suština te sjednice, pored svih tačaka dnevnog reda koje su, da kažem, na neki način ustavljene? Već ih formirate polako. Formirane i ovih dana, ako bude još neka tačka dodata ili oduzeta od ovih koji su već na papiru, znači bit će izveštaj o budžetu za 6 meseci, što je neka zakonska norma koju moramo da odradimo, zatim izveštaj čekaju ove zmaji, pošto njima počinje školska godina, njihovi finansijski planovi i tako dalje, zatim početni akt za javno-privatno partnerstvo, a to se odnosi na saobraćaj gradski, gde bi se stvorila osnova za raspisivanje konkursa i tako dalje, stvaranje komisije u tome delu, i još neke, da kažem, pomenuli se ova dokumenta za grad, imovinski odnosi, zatim usklađivanje dokumenata javnih preduzeća sa zakonom i sa novim statutom opštine, odnosno postankom grada, njihovih statuta, znači ta usklađivanja. I imamo, da kažem, ajde, jednu redovnu tačku, to je imenovanje i razrešenja, gde se odnosi na prethodnoj skupštini, mi smo, da kažem, većinom slučaja imenovali školske odbore i tako dalje, ali iz redova opštine, ono što opština postavlja, i sad imamo negde gde škole nisu dostavljale svoje predloge, predloge od zaposlenih i predloge iz sastava roditelja, znači to sad, ko šta dostavi, to ćemo da završavamo, znači, ali jedna od bitnih stvari jeste što na toj skupštini dolaze grad Montana iz Bugarske, sa kojim imamo najveću saradnju do sada. I mislim da smo mi lideri ovde u Srbiji kada se priča o prekograničnoj saradnji. Često puta nas zovu svi iz Srbije, iz gradova, opština, da vide način kako mi to funkcionišemo, ali da kažem, mi smo imali neku vrstu sreće što smo naišli na jedan ozbiljan grad i jedno ozbiljno rukovodstvo u Bugarskoj, gde, to je grad Montana, gde do sada smo ostvarili mnogo, mnogo tih zajedničkih projekata. Evo i ove godine su nekoliko projekata prošli, što recimo za mnoge veće gradove od nas uopšte ne stoji. Znači da smo radili nešto kako treba zajedno sa njima i da u tome svemu imamo uspeh. Samo da podsjetimo, naši odbornici zajedno sa vama su bili gosti na sednici Skupštine u Montani, a sada će odbornici njihovi biti gosti na našoj sednici. To je prvi put, ja mislim, desilo možda i u Evropi. Razmena odbornika. Razmena odbornika ljudi koji donose odluke. Jedno je da vide kako mi to funkcionišemo, drugo mi smo videli kako oni funkcionišu, taj rad samog parlamenta, znači imali smo mogućnost da se upoznamo kod njih, sad će oni da se upoznaju kod nas, što je jako po meni dobro, i da vidimo, odnosno i oni i mi, da vidimo zašto dižemo ruke, zašto glasamo za ono što ostvarujemo u okviru zajedničkog rada.